Samo prvo pitanje za gospodina Radojčića, možda ima drugi obavez. Dobro, znači on se sada nalazi u Beogradu. Samo trenutak. Nemojte da skrećemo u temu sa taksi, molim vas. Ugroženi su 100.000 Srba. Ne, ne, u redu, hvala vam što posvetite. Možemo da krenemo. Izvoli, ajde još jedno pitanje. Dakle, on se nalazi sad u Beogradu, on ne da. Planira da ide na Kosovo. Pa da, trenutno je u Beogradu, ja zaista ne znam gde će se uputiti gospodin Milan Radojičić. I to je pitanje za njega, zaista ne mogu pričati o njegovim ovom. Dobro, zašto on bio na sastanku? Ili ima nekakav poseban razlog što čega? On je potpredsednik Srpske liste. Dobro, ali... Neka, sedite. Molim, zavite. Bogom, hvala.